Ti ga ne tebe lik. Izađe lik. I meni izađe. Kažem ti, kažem izađe lik, ne ti. Banovan si. E, hvala. Bože seri. E, mamu ti je, znači kako si? Hvala ti Bože. Šta radiš tu? Jebem ti mater više. Stižu brate opušte. Gle stižem. Jebem te usta, gle ubi me. Isi koliko godina ima Arči, brat? Koliko? Pa de, ne znam baš koliko, ja mislim da imaš 16-15. Pa pogledaj od sad speeda intervju zbog zatvaranja Bad Line. A čuo sam u glasu. Čuo brate? Boli me ovo koliko ima. Gle pički! Koja pička malo što skače s pola. Pa joj, ma ti ću na tebe s pola, jedin su. Kakav hit jebot! Pa da! Ne znam, brate, ne znam šta je ovo. To je to, brate. Pa to su legit. Ovo je legit isto, u pičku materi. Stiži, brate, inače. Stiži. Jebe li ti sve smatano, brzo. Smotano brzo, hvala ti Damija. Ali ne, brate, ja odatim ko pička, on stoji umjesto. Bravo, brate. Hvala, brate. Stiš, brate, inače. Aaaa, kako nisam hito! Šta je bilo, brate? Hakuješ, brate, laže, laže, laže! Ko laže? To. Nikom. Vidi to! Pa odakle me hitaš, debeli? Gmazo, ona je smrdljivija. Gmazo! To. Vidi! Da uličem ko magarac, jebim se sunce. Da moga ti meni umru. Debeli, majmune, gmaziću. Pao sam, jebim ti sunce. Vidi, opet zabodem na ovih. Na bog da ti men zabudu pičku. Ne, što sam rekao jedin. O da ja kao imam pičku nekako. Baću me te. Viže da tamo što. Šta ćemo? A bad vas. Opa. Sam rekao Bad Wars, jebim ti smunac. Kada upiše se gasi Bad Lion, ali to večeras u 12? Da. Večeras u 12? Da, ja mislim. Ajde večeras do 12 igramo, brate. Ajde, ali ja nisam tu, ja idem sad još malo. I ti snimaš Memories. Snimio sam već klip malo. Hakuješ. A mama ti hakuje retarde, bolesti umrli u ovim majmone. Dobro. Šalio sam se samo, ček sam da imam. Što je tryharders, koliko jebate, nije... Pa ne treba hardan jebolo te život, koji ti kurec. Lažeš? Boga me to. Dobro. Sam igrao sad build u HC, imao se ugljiv. Ja ne vjerujem, ja da se ne vjerujem. Trebaš da počneš da veruješ, ako ne veruješ se odu u vodu. Nekako brate, nekako ne verujem više u ova... Kako ja nemam sreće brate u ovom mrtvom Minecraftu, jebim ti sve. To je to. Hvala. Hvala ti očevino. O ne, nekako, da sam ti malo duže ruke. Jebem ti duži kurac. Nisam zagrijan u partiju. Aj, ispuš me majmene debeli. No smiješ tam nešto. Nije, bret. Bravo, bret. Hvala, bret. Ali ti bar ne laga na chip breaker onako. Ne. Konstantno, preko 60 FPS. A te konstantno 1000. 1300, 1346, ja. A boost, a dosta. Ivo! Šta je bilo? Nema ga, bret. Ivo, šta je bilo? Kako nema? Nema, obrisao sam, ajde. Šta ga nema? Kako... Nema onog servis paka. U Windows Update.
Nema ga. U Windows update nema. A ne znam da li tu ima, ali sam ga sa control panela izbrisao. Hvala. Koliko laže igrice, glup. Mama te stiže da ti skakuće po groblju. To smiješno što, jel? Kako sere ovo govno od igrice. Šta bilo? Bilo je to da igrica laže. On samo više da laže. Hvala. Stižeš bre, topšte. Čuj ga. A meni kad kaže stižeš, brate, opušteno, ja uvek stignem. Pa stigne i on, jeboga. Pa ja stignem da umrem, brez. Ja, dobro je. Moram nešto stignem, ja vidim ti mati rupičku, bolestno smrdljivu. Šta je bilo, brate? Kurac sam popušio, neto. Ne. To me ljudi smijavaju, jebem se. Aj brate, stižeš. Pa dirnuo sam ga, dirnem ti mamu popički. E, jebi ga. Stižeš inače. Ono kad stvarno stižeš je... Evo, gde ćemo igrati Bad Wars, sad kad ugasi, ovo nije mjesto. Napraviš sve na survivalu, brate. E, hoću brate, bit će inače isti hitovi sve dobro, brate. Pajem dole, to. Kako nemaš knockbacka, ja gledam. Pa, šta će mi? Šta će mi? Evo, dala majku, jebu. Pa ne, brate, ali ne hakuješ, ne, nego sam malo duže te ruke. I onda ako zaitam, jebem ti svojice. E, hvala ti. I posle ja haker, Posle ja haker, jebem ti oca tog, kako me lik spiznih mogu uleti. Pinguini nikad ne lete, haha. Hvala. Kaka pička. Neće spola srca iš na tebe, ne tako. Pa kako ja idem? Čuka kako ja idem, jebim ti se. Dobro, duše, ja kad sam bio početnik sam isto to radio, ali nije, kod dve pičke. Pa smo prestali. Kad smo postali rekteraši ovoga. Sada debil. Uj, sti retard, sam sa sebom pričali. O ne, brate, nismo hitog red block, ne. Jebote, otac! Brate, izvini. Ne znam, brate. Al ne, ne haguješ, brate, ne. Jebem ti oca, kak hitovi bolest. Vid! E tako mene uroš jebe. Jeb... Jesam glup ko kurac, još ga hitam onako jednom po jednom. Pošto šta ću, greota dete, mislim, propadao li isto ostavi. Iroće. Izaće. E, jebe mi. Mršu pitu. Ljude kao greota, kao da sam siroće neko mrtvo ono. Šta izaće? Uroše. A? Kako si, brate? Jebote, još 15 minuta. Ovaj meri jebo majko. Ovaj meri jebo majko. Još nisam stavio taj cave, brate. Ko ti jebe pičku? Misliš Sisu? Tvoj otac. Hvala, brate. Mrtingo skrra! Pa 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 pa! Mama ti pa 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 pa. Ćali ti tata. Mama ti pa pa. Kancer, ovaj amor, jebem ti boga. Mama ti kancer, ovaj amor. Ta jeba ja. Ovo psu, ali kuko čijaš. Konja, neko čijaš, pati. Ma haka imam, brate, otišu i pao haka. Otkar ti jebam kakve špilone, posljedat pičke te tvoje masne dlakave. Mršu kurac mali. Jebem ti boga, mrš. Jebem ti, kakav mali bolesnik, jebem ti sve. Jebem ti kevu. Dobar. Dobro, mrš. Ti ga ne tega lik. Izađe lik. I meni izađe. Kažem ti, kažem izađe lik, ne ti. Banovan si! E, hvala. Ne seri! E, mamu ti je, znači kako vas si? E, hvala ti bože. Što si hakova mamu ti jebenu pičku na mene? Nisam boga mi.
kući, znao sam da hakaš, znao sam materijal. Od prvog, znači, gejma znao sam da hakaš, znači danas kad skrenu. Mater ti jebe malo reneseri, mater ti jebe bolest. Al što bre te hakaš u bloki igrci, dobro ja sam hakao, ne vezi. Piši apil, odgovorit ću ti za par dana, brate. Ja, važu si zatvara se, za 15 minuta. Pa zajebam se. Daj brate. O mamu ti jebamo bolelo od raka. Jer ti nisi djavol, kriješ se iza klinke, lice ispod šminke. Ćao ti klinka, mamu ti. Hvala, ne mogu da ga hitam. Jebi ga vrati. Hitam ti oca u pičku. Oooo, cigane bolesti. Ti jebem onu svinjsku. Ko neka mačka. Ćala, nek ti popuši ako ona će. Mama ti popuši ako će. Hvala ti, kanceristo. Pišam ti po ćelovima, brate. Ozbilj. Mama, ne daram se. Mama, ne daram se. Pusivi kurac, kanceristo. Ne drem se štampi.